očekivana scena na Wimbledonu koja nikoga nije ostavila ravnodušnim, naročito fanove Novaka Đokovića. Srpski as radio je vežbi istezanja pored terena budući da je padala jaka kiša u Londonu, a onda je pored njega stala ženska osoba sa štapom u ruci. Novak se narugušio, gestikulirao kao zver i krenuo na nju. Ne, nije reč ni o kakvom incidentu ili problematičnoj situaciji za našeg šampiona, već o veoma simpatičnom snimku kako Novak pokušava da prekrati vreme do izlaska na teren igrajući se sa ćerkom Tarom. Đoković danas nije nastupio na londonskom Grand Slamu, već bi na teren trebao da izađe sutra u osmini finala u meču protiv Holgera Runea. Nadamo se da će posle duela sa Norvežaninom imati razloga da ponovo razgali sina Stefana i ćerku Taru koji ga bodre na tribinama. Novak je trijumf nad Popirinim obeležio tako što je reket stavio na rame poput violine i zasvirao. To je bilo za moju Taru. Moja ćerka svira violinu već neko vreme, 6 mjeseci, i to je bio naš dogovor da ću tako da proslavim, rekao je Đoković.